Zapravo, romskoj zajednici definitivno u svim oblastima života potrebna podrška, ali nekako naročito je potrebna podrška u smislu zapošljavanja. Mi imamo veliki broj obrazovanih Roma i Romkinja i negde imamo ideju da bi se u stvari trebali ti mladi obrazovani Romi i Romkinje da budu prisutni u javnim institucijama, znači da pronađu svoja radna mesta iz oblasti za koje su se nekako i obrazovali. Kada govorimo o nekakvim našim iskustvima koje smo zabeležali na terenu u proteklih nekoliko godina, u stvari goreće pitanje jeste u stvari pitanje stanovanja. Tako da grad u partnerstvu sa nama i sa ASB-om realizuje jedan projekat koji je podržan od strane UNOPS-a, pa očekujemo već možda iduće godine da 20 romskih porodica zapravo dobije podršku u smislu poboljšanja uslova stanovanja kroz dodelu građevinskog materijala, ali i pružanje podrške kroz mere aktivne inkluzije.